Da, Milan Tomić gleda statistiku u ovom trenutku. Jedno teško pitanje na početku. Čime ste zadovoljni, igrom vaših košarkaša u napadu ili načinom koji su se branili večeras? Ja sam rekao dosta puta da ja pokušavam da na oba polovine terena da igramo dobro. Još nije to taj nivo što ja hoću. Taj nivo mora da mnogo da bude bolji i jači i da imamo veću koncentraciju tokom 40 minuta. Ovo su bile tri utakmice dosta jake. Mislim da smo naučili dosta stvari od ovih utakmica i čestitam igračima na pobedi i ništa više od toga. Dobio svoje minute i Nenadić, čini mi se da ih je dobro iskoristio. Ma Nenadić je u ekipi Crvene zvezde. Ja njega kad sam gledao letos, on se meni svidao kao igrač i on će imati svoju ulogu u Crvenoj zvezdi. Hvala, gospodine Tomić.